Sláky put. Leto! What? Ah. Čau, ľudia, ja som Bajketri, môj kanál i dobrodružstvo na môj kanál. Danas je video, kao što sam obećala, tipovi ljudi za vreme leta i da, mislim da više ne trebam ništa da kažem, jer tih tipova postoji puno i napiši mi ti koji si ti tip dole u komentare, jer ja isto nisam izuzetak i ja se isto delim na tipove, ja sam jedna od tih tipova i napisala sam je dole u komentare koji sam, tako da očekujem od vas. A mi hajmo odmah da počnemo da gledamo ovaj video, jer zašto da teglim ovo? Let's go! Wee! Halo drugarice, pa Desi, kako si? Ja ništa, evo ovde na Tajlandu. Sačekaj sekund. Donesite mi normalan peškir, bože, doneli mi neki mali, joj. Ja, drugarice, ovde meni strašno, doneli mi neki mali peškir, joj. Kako si ti, gde si? Lepo. More, a ona odmah ode, znači bukvalno ga gledam. Ovako je lepo, ali znaš da ptice, evo, slušaj. Ua, ua! Isi čula? E, da, da, galebovi. E, oni se metaju strašno, znači ne mogu više. A dobro, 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 da. Ajde, ljubim te, mua, ćao! Dobar dan. Ja sam Katarina. I imam problem. Svaki put kad se završi školska godina, ja želim još više da učim nego tokom školske godine. I ne znam kako to da rešim. Mislim da je najbolji način da idem i da uradim par primjera. Pošto meni je jako dosadno i možda želiš da idemo na sladolet, lepo je vreme, pa ono, ako hoćeš. A, namora si. Dobro.
Dobro, u redu. Da, lepo se provedi, ajde, ćao. E, Marko, jel radiš nešto pametno? Hoćeš da idemo negdje, jer mi je užasno dosadno. Ne, okej. Dobro, ne, lepo se provedi, okej, u redu. Milice, i hoćeš da ide? Ćao svima ljudi, danas imam letni haul. Danas imam tipove ljudi za vreme leta. Video kako smršati ako nisi smršao do leta, kako smršati za vreme leta. Video letnji dan. Letnji morning routine. Što još mogu da snimim? Leto, leto se već završava, znači... Back to school! I eto ljudi, to je bilo sve za ovaj video, ukoliko ti svi obavezno ga lajkuj, subscribe se dole na moj kanal, ovako izgleda ovo dugme na koje trebaš da stisneš i onda ćeš vidjeti svaki put kad izlazi moj novi video, a inače izlazi u petak. I da, to je bilo sve, imamo sljedećeg petka, ko vas volim. Da ste se moj zagrani. Nije ni snimalo. Imam problem. To što sam štreber!